nastavak tutoriala za kreiranje baze podataka, to jest za korišćenje Access 2007 iz Microsoft Office paketa. Naravno, ovo je samo osnovno uputstvo kako se koristi ovaj program, to jest kako da kreirate baze podataka. Pa, prošli put smo kreirali tabele i objašnjavali kako ćemo da podešavamo pojedinu kolonu u tabelama, to jest pojedine podatke. Kako možemo da podesimo ograničenje vrednosti koje se unose i kako da pravimo formate za unos podataka. Danas sam planirao da nastavim sa pravljenjem veza između više tabela i sa kreiranjem formulara. Ovdje imamo jednu tabelu koju sam ja nazvao adresar. Vidimo trenutno njen izgled, gde bi mi trebali da donesemo ime i prezime neke osobe, recimo datum rođenja te osobe, mesto rođenja, broj telefona mobilnog, pol osobe, mesto stanovanja. Napravio sam dve pomoćne tabele. Jedna je tabela pol, koja će biti vezana sa ovom kolonom, znači sa kolonom pol, i druga je tabela naselje, koju ćemo vezati sa kolonom mesto rođenja i sa kolonom mesto stanovanja. Zašto ovo radimo? Kad bi imali samo ovu jednu tabelu, bio bi problem kod unosenja, recimo, mesta rođenja. Kad bi unosili mesta rođenja za različite osobe, prvo, ako više ljudi koristi istu ovu bazu podataka, bio bi problem u tome kako na isti način ili ograničiti da se na isti način unose gradovi. Pri tome mislim na, recimo, ako neko želi da unese Novi Sad, vi ćete možda unesti celu reč Novi Sad, neko drugi će napisati n.sad ili neku drugu skraćenicu za bilo koji drugi grad koju on češće koristi, i tada tabela ne bi bila uniformna, ne bi imali isti podatak predstavljen na isti način po poljima tabele. Znači, mi želimo da ograničimo da svi unose na isti način sve podatke, barem one podatke koji se mogu ograničiti. Znači, to je kod nas u ovom slučaju pol. Recimo, želimo da piše m ili slovo ž za muški i ženski pol, da ne bi neko pisao z, neko m, neko celu reč muški, ženski ili šta već mu padne na pamet. Znači, mi ćemo ograničiti unos koji je dozvoljen za ovu tabelu. To je za ovu kolonu, za podatak u ovoj tabeli. Inače, svaka vrsta, to je kad donesete jednu osobu i popunite polja za nju, se naziva rekord. Znači, cela ova vrsta se naziva rekord, to je snimljen podatak o jednoj osobi. Iz tog razloga je rekord. Pa ćemo samo za trenutak da pogledamo šta imamo u tabeli naselje. Znači, u tabeli naselje koristimo ID kao identifikacioni broj za naselje i uneli smo par naselja u ovoj tabeli. Da pogledamo šta imamo u tabeli pol, znači opet koristimo identifikacioni broj i oznaku za pol m i ž. Vidimo da je on ovde automatski mi je stavio broj 2 i broj 3 za identifikacioni broj. Ovo će nam kasnije biti važno pri podešavanju formulara. Pa da zapamtimo, znači stoji ovde dvojka pored pola m, a stoji trojka pored ž. Možemo ovde i napisati muški, nije problem. Ako je nekom ovo problem, znači recimo ž ženski pol, svejedno je kako god želite, samo je bitno da sačuvate promene. Znači, kod muškog pola će biti broj 2, identifikacioni broj, a kod ženskog broj 3. Vraćamo se na naš adresar i pogledat ćemo samo kako izgleda u design view ovaj adresar. I on ima svoje identifikacijono polje, auto number, znači automatski se popunjava, ima ime i prezime koje je tekstualnog oblika, datum rođenja je date and time, pri čemu sam, znači datum rođenja je date and time, i koristit će show date picker, to jest dobit ćete mogućnost za mali kalendar sa strane da izaberete datum
ili mogućnost možete sami uneti datum bez izbora sa kalendara. Mesto rođenja je tipa broj. Mesto rođenja bi trebalo da bude tipa tekst, tako je barem logično, ali zato što u naselju koristimo identifikacioni broj kao vezu između naselja i adresara, da bi mogli da ostvarimo pravilnu vezu, moramo da vezujemo istog tipa podatke, pa iz tog razloga ćemo ovde staviti number, iako će pisati ime naselja kad mi budemo popunjavali i pregledali tabelu, on se vezuje preko identifikacionog broja, znači ovo polje će se vezati sa poljem iz naselja, iz tabele naselja ID, znači sa ovim brojem. Pošto je ovo broj, morat ćemo i ovde da namestimo, to jest već smo namestili broj. Inače da smo stavili tekst, kad bi hteli da ostvarimo vezu, on bi nam javio grešku zato što ostvaruje vezu preko identifikacionog broja, a imamo ovde tekst, a tamo imamo broj. I uvek ostvarujete vezu preko identifikacionog polja zato što on će na taj način čuvati samo taj identifikacioni broj i mnogo manje će memorije zauzimati. Mada mogli ste i ovde da stavite tekst, pri čemu bi u ovom tabeli naselje onda ovu kolonu izbrisali i u njenom design view bi imali samo kolonu naselja i ključ bi bio, znači ključna kolona bi bila ovde, znači morali bi primer key da uključimo za naselja koja bi bila i jedina kolona u toj tabeli. Ali kažem, uvek se vezuje, uvek u svim tabelama koristite ovaj identifikacioni broj jer ćete olakšati sebi rad u Accessu. Samo što ćete onda ovde morati da obratite pažnju, ako hoćete da vezujete ovo mesto za, rekli smo, tabelu naselja, moramo da koristimo number kao identifikacioni, to je kao vezu, zato što smo rekli da je ovde auto number kod naselja. Znači prva kolona je broj. Isto to smo uradili i za pol i za mesto stanovanja, jer ćemo ta tri podatka vezivati za ove dve tabele. Znači mesto stanovanja i mesto rođenja ćemo vezivati za naselja, a pol ćemo vezivati za tabelu pol. Ostali podaci se unose nevezano za druge tabele, ne možemo naravno upisati sve brojeve telefona da bi neko mogao da izabere sa neke liste, isto i za datume, iz tog razloga nema smisla da pravimo neku vezu sa nekom drugom tabelom. Pa ajde da napravimo vezu mesta rođenja sa naseljima. Znači odabrali smo pol, kad otvorite ovaj padajući meni imate lookup wizard, znači wizard ili čarobnjak koji će vam pomoći da ostvarite vezu. Izaberemo lookup wizard i pita nas da li ćemo da ostvarimo vezu sa nekom tabelom ili upitnikom. Query, u stvari query nije upitnik. Vidjet ćemo, poslije ćemo kreirati jedan query pa ćete vidjeti šta je u stvari query, ili da sami unosite vrednosti koje želite. Ne, mi želimo da vezujemo za tabelu, to jest da iz tabele pokupimo vrednosti. Idemo dalje, pita iz koje tabele, prvo da biramo da li je iz query ili iz tabele ili iz oba. Znači mi ćemo iz tabele i to tabela naselja, znači stoji nam označena naselja. Šta prenosimo? Znači prenećemo i naselja i identifikacioni broj. Pita nas po čemu ćemo da sortiramo. Sortiramo po naseljima jer identifikacioni broj nam nije bitan da ga mi gledamo, bitno je da vidimo naselja. Znači u padajućem meniju u izboru mi ćemo gledati naselje, identifikacioni broj nam nije bitan, iako je on veza između dve tabele. Kaže, evo ovde stoji automatski da sakrije ključ, to je znači da sakrije ovu kolonu. Naravno, to je, ovde možete proširiti kolonu, to je opcija koju uvek birate zato što ne želite da vidite ili da neko ko koristi da vidi koji su identifikacioni brojevi za gradove, njemu to ni ne treba u krajnjem slučaju, on želi samo da izabere grad i ne interesu ga koji su identifikacioni brojevi. Ako baš želite da vidite identifikacioni broj, onda ostavite ovo nečekirano i neobeleženo, a ako obeležite onda se vide samo gradovi. Next, znači ovde nas pita kako ćemo da nazovemo lookup vezu. Stoji ovo mesto rođenja, ne treba da menjamo.
i da li dozvoljavamo multiple values, to jest višestruke vrednosti u našoj koloni. Znači da li neko može da bude rođen u više gradova, ne može, zato nam ni ne treba višestruke vrednosti, znači samo jedna vrednost, jedan grad ide na mesto rođenja. Završimo i pita nas, to jest kaže nam, obaveštava nas da moramo da sačuvamo da bi ovo bilo, to jest da bi ostvario ovu vezu. Sačuvat ćemo. Isto to ćemo raditi i za mesto stanovanja, pri čemu opet koristimo istu tabelu, na isti način, znači tabela naselja, prenosimo i jedno i drugo, sortiramo po naseljima, znači izbegavamo da se vidi ključ, ide na mesto stanovanja i ne želimo, ne može da živi u isto vreme u više mesta, mada ovde bi mogli da ima smisla da neko živi u više mesta, to jest da putuje ili da prelaze ili da deo nedelje bude u jednom mestu, deo u drugom, ali za sada ćemo koristiti kao samo jednu vrednost ćemo dozvoliti. Opet da sačuvamo i da obavimo za izbor pola, opet lookup wizards, pri čemu sad biramo tabelu pol, prebacimo i ID i pol i sortiramo po polu. Znači ovo sortiranje je samo da li, to jest ascending sortiranje da poređa po redosledu, znači po abecedi ili ukoliko su brojevi poređeni u ovim kolonama, znači od najmanjeg do najvećeg, ili možete ovdje da menjate da ili od najmanjeg do najvećeg ili od najvećeg do najmanjeg, znači da poređe po nekom redu u tabeli kad dobijete padajuću listu, samo da poređe po redosledu. Idemo dalje, dalje i završavamo. Opet moramo da sačuvamo i da pređemo u tabelu da vidimo šta smo mi to sad uradili. Kad dolazimo na polja koje smo vezali za neku drugu tabelu, vidimo da imamo opciju padajućeg menija i da imamo da izaberemo grad. Koji grad? Grad koji se nalazi na listi naselja. Evo vidimo, imamo od Bačke Palanke do Sombora. Kad idemo na adresu, vidimo da Bačka Palanka, Sombor, Zagreb, ovdje imamo još jedno više, samo proverimo. Da, imamo i ovdje Zagreb, samo što u ovom našem padajućem meniju poređa po abecedi, a u našoj tabeli je poređeno po unosu, to jest po identifikacionom broju, po redosledu po kojem smo mi uneli. Znači isto je to za mesto stanovanja i isto je za pol, znači možemo da izaberemo muški i ženski pol. E sad, sve ove veze koje smo ostvarili ćemo da pogledamo, imamo opciju relationships, to jest veze. Ovo nam je naša tabela adresar i tabele u kojima smo ostvarili veze. Vidimo da su naselja vezana za mesto rođenja, da je pol vezan za pol osobe i da je tabela naselja 1 za mesto stanovanja 2, to je zato što smo ostvarili sa istom tabelom naselja vezu sa dve ćelije, to jest dva podatka u koloni adresar, on je nama napravio pomoćnu tabelu. Zatvorit ćemo za trenutak ove ovde tabele, zato što će nam one praviti problema jer želimo da je editujemo, to jest želimo da menjamo ove veze. Objasnit ćemo zašto menjamo veze. Prvi razlog je, ove veze smo i ostvarili da bi dobili mogućnost izbora. Drugo je, veze smo otvarali zbog izbora, zbog jednoznačnosti i treći je razlog, ukoliko ovde recimo napravimo par imena i unesemo par gradova za stanovanje i za rođenje i posle da smo samo ostvarili liste bez ovih veza relationship, a i to može, a dok pravimo na ovaj način sa wizardom, on u isto vreme napravi liste i veze između ovih tabela, ali mi možemo posebno da napravimo liste, to jest da bude padajući meni bez ovih relationship odnosa. Ukoliko bi to radili odvojeno, u tom slučaju, recimo ja imam tamo uneto neko da se rodi u Bačkoj Palanci i posle mislim da to jest
zaboravim ili imam jako puno unosa i mislim da mi je nepotrebno u ovoj tabeli naselja i želim da obrišem Bačka Palanka, on će obrisati ukoliko je samo veza, ako je napravljena samo lista, ali pošto je ovde napravljena veza između dve tabele, on zna da je recimo Bačka Palanka korištena u jednom, to jest u jednoj adresi kod jednog korisnika ili kod jedne unete osobe. I obavestit će me i u zavisnosti od naših podešavanja pitaće me, to jest zabranit će mi da obrišem, dok ja sam ne odem tamo i promenim mesto stanovanja i ne uverim se da je to već korišteno, ili ukoliko sam na podešavanjima namestio da je dozvoljeno brisanje, on će mi tada obavestiti da ako obrišem ovo polje, to je Bačka Palanka, da će on ovde u adresaru obrisati i osobu koja je koristila to mesto. Zašto? Zato što da nije tako, on bi ostavio osobu bez mesta rođenja i bez podatka o tome gde se rodila i gde je, recimo, zavisi gde je bila veza na mestu stanovanja ili na mestu rođenja. Znači, samo sam ovde stavio dva ista, teo sam samo da pokažem da možete istu tabelu da vežete za dva različita podatka u adresaru. Znači, još jednom da ponovim, veze ograničavaju nam da menjamo podatke ovde, zato što su ti podaci vezani sa tabelom adresar i gubit ćemo podatak ako ga obrišemo tamo, izgubit ćemo ga i u ovoj tabeli adresar, dok ako koristimo samo listu, izgubili bi podatak i ne bi nas obavestio. Mi moramo ovde da promenimo, jer on automatski ne napravi ta ograničenja, zato ćemo mi morati da pozatvaramo ove tabele. Znači, zatvarao sam sve tabele i hoću da izmenim, znači dva put kliknemo na ove liniju gde je spojeno, kaže da je vezana ID sa mestom rođenja i ja kažem enforce integrity, znači da nateramo da on veže ova dva podatka na taj način da nam ne dozvoli da obrišemo podatak u mestu naselje ukoliko se koristi u tabeli adrese. Znači ovde smo otkačili prva dva i kaže one too many, sad ćemo vidjeti samo kada ovo potvrdimo. Jedan u više znači da jedno naselje možemo koristiti kod više osoba, što je logično, ne možemo reći da je samo jedna osoba rođena u Bačkoj Palanci i da je zabranjeno da bilo koja druga osoba bude rođena u Bačkoj Palanci. Znači koristi se jedan na više, znači one too many, jedno naselje može se koristiti kod više osoba. Nešto drugačije, znači samo da podsjetim, samo smo otkačili cascade update related fields, znači da ih poveže ta polja, dok ćemo malo drugačije uraditi kod naselja sa mesto stanovanja. Tu ćemo sve otkačiti, znači i cascade delete related records, to znači da će dozvoliti da se obriše neko naselje, ali će u isto vreme kad obrišemo naselje obrisati sve one osobe koje su imale neku vezu sa tim naseljem, to jest koje su stanovale u tom naselju. Ok, ovde samo kad ovo nije otkačeno, tada on neće uopšte dozvoliti da obrišemo neko naselje. Ovde je veza ostvarena preko naselja i mesta rođenja, znači neće dozvoliti da obriše neko naselje koje se koristi kao mesto rođenja. Ok, isto je jedan na više i da povežemo, znači pri čemu pol nećemo nikad brisati, nema smisla da brišemo pol i nećemo otkačiti cascade delete related records, isto je one too many, što je logično, znači na ovaj način smo ostvarili veze i editovali veze, sačuvat ćemo ih i da otvorimo adresar. E sad, ovaj adresar možemo mi da popunimo iz tabele, znači recimo hoćemo da donesemo ime neko, Petar Petrović, datum rođenja, ajde da ne biramo, rekli smo da smo ovde postavili mogućnost za korišćenje kalendara, znači promenimo godinu, recimo da se 2011.
14. jula rodio. Mesto rođenja je, nek bude Novi Sad. Mobilni ne moramo da unesemo, pol ne moramo da izaberemo, ali evo nek bude ovdje muški. Izvinjavam se, stoji ovdje ograničenje, to nisam promenio. Ja sam tamo koristio M i Z, M i Ž i postavio sam ograničenje. Da, sad mi pravi ovdje problem. Ok. Stavit ćemo samo M. Napravio sam vezu i napravio sam sad sebi ovdje problem. Ne dozvoljava mi nikako da pređem jer sam podatak uzimam, imam mogućnost da uzmem samo muški i ženski, a pre toga sam ja, pre nego što sam ovo uradio, ograničio sam da može da se unese samo M ili Ž. I sad nikako ne mogu da unesem M i Ž, a ovdje se unosi samo muški i ženski. I sad je to problem i neće da mi dozvoli da pređem sa ovog podatka.